Ćao, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas se šminkamo novitetima napokon na, verujem, vašu veliku radost, pošto je ovo tip videa koji mi stalno tražite i stalno pitate kad će novo šminkanje novitetima. Evo ga. Biće ih dosta u nizu, da znate, u narednih mjeseci i po dana, jer ima gomila nove šminke. Što skuplje, što pristupačnije. Danas se fokusiramo isključivo na drogerijsku šminku, zbog čega verujem da je vama veoma drago. Imamo mnogo novih proizvoda koji su novi i za drogeriju i neke koji već postoje duže vreme u drogeriji, ali su novi za mene, tako da ćemo danas to sve istestirati. Jedina stvar koju vam neću pokazivati u ovom videu je senka, odnosno make-up tutorial za oči. Sam to dobro rekla, jesam. Zato što vam taj deo seckam i ubacujem na Instagram, tako da ukoliko taj video bude bio online u tom momentu, ostavit ću vam link dole u opisu. I naravno, pre nego što nastavim s ovim videom, ovo uvek zaboravim da vam kažem, ali bilo bi super ako biste me zapratili na Instagramu, zato što vam tamo uvek kačim neke brzinske storije, preporuka proizvoda, gde sam, šta radim, ako vas zanima neka kao kratka vrsta vloga, možete pratiti moje storije na Instagramu, tako da i link mogu Instagrama će vam biti u opisu. I naravno, ako ste ovde neko duže vreme, a zaboravili ste da se pretplatite na moj YouTube kanal, ohrabrujem vas da to učinite, zato što sam slučajno pre neki dan u analitici videla da tipa 50 i nešto posto ljudi koji gledaju moje videe zapravo nisu pretplaćeni na moj kanal. Skroz je okej ukoliko to ne želite da radite, ukoliko ne želite da mi iskačem stalno, ali nisam baš toliko redovna, kačem tipa 2 videa nedeljno. Nekada jedan, nekad jedan u dve nedelje, nije ni važno. Uglavnom, možemo da počnemo sa šminkanjem novitetima. Ovaj proizvod koji danas koristimo je naravno primer za lice i u pitanju je nešto što je novo i u drugeriji, a boga mi i za mene. Nedavno sam bila na Max Factorovom događaju gde su nam predstavili novitete, predstavili su nam novo pakovanje i novo ruho mog zauvek omiljenog Max Factor Face Finity tečnog pudera, koji je malo dobio poboljšanje u formuli. Pričat ću vam o tome u nekom od narednih videa ili na Instagramu, ali puder je i dalje savršen. Ali primer koji danas imamo je Max Factor Miracle Prep. Ovo je 3-in-1 Beauty Protect Primer i služi kao anti-pollution, anti-blue light, ima UVA i UVB zaštitu, dakle štiti nas od štetnih sunčevih zraka, SPF 30. Neke informacije koje sam ja dobila u ovom primeru na tom eventu jesu da ovaj primer nije nužno namenjen za popunjavanje pora i matiranje, već naprotiv, on je namenjen kao idealna barijera između vašeg lica i tečnog pudera. Ja sam ga već nanela, ne znam da li vidite koliko mi se sije lice. Nanela sam ga malo pre kad sam krenula da snimam, pa mi se prekinula kamera. I sad ću da vam pokažem i kako izgledam. On je blago rozikaste boje, ali to se ne vidi na licu. Malo kao da je lepljiv. Meni je generalno čudno da koristim ovakve primere. On je više hidratantan nego što je namenjen, da kažem, masne kože, ali tvrdi da je namenjen svim tipovima kože. S obzirom da tečni puder koji danas koristim već poznajem donekle, reći ću vam koji je u nastavku, možda će mi biti super da koristim ovaj primer sa tim puderom, zato što mi je koža malo suvlja posljednjih par dana, a nije mi što danas ipak koristim neki hidratantniji primer. Ono što mogu da vam kažem jeste da je vrlo lepljiv, tako da verujem da će se tečni puder jako lepo uhvatiti za ovaj primer, vidjet ćemo. Sljedeći puder nije nužno nov, ovo je Taro novi puder. Odlučila sam da njega uključim u današnji video, zato što me dosta pitate da li ima neke razlike između novog Ingrid Ideal Matte u novom pakovanju i starog. Stari sam već potrošila, mislim da imam za možda još 2 korištenja. Pa mislim, ista je bočica, samo je on skroz crn. Neke devojke su mi rekla da je promenjena formula. Mene jako zanima da ga isprobam samostalno. Do sada sam ga samo mešala sa drugim tečnim puderima, tako da eto, danas ću se posvetiti malo više tome da vidim da li ima neke razlike. Nijansa koju koristim je 301. Nadam se da mi neće biti previše taman. Stavila sam 3 pumpice i idemo polako na nanošenje. Koristim standardno Sophie's Choice F211 četkicu za tečni puder. Ono što za sada mogu primetiti jeste da se puder podjednako lepo nanosi kao i pre, odnosno kao i onaj prvi. Malo mi je tamnija nijansa. Mislim, inače mi je 300 kec tamnija. Meni je idealno da mešam 300 i 301. Primećujem da ovaj primer daje efekat sjajnog lica. Ne masnog, nego onako da se presijava. I ovaj puder koji je mat izgleda prilično sveže i sjajno, što mi se dopada. Generalno ovaj puder jeste mrvicu suvlji.
Tako da, verujem da će mi zimi ovo biti idealna kombinacija. Gde mi je sad puder, evo ga. Dakle, verujem da će mi zimi biti ovo super kombinacija. Vidjet ćemo kako će se ponašati tokom dana. To ću vam verovatno javiti. Meni lično deluje da puder izgleda potpuno isto kao i ranije. Tim što mislim da je definitivno ovaj primer učinio da lice izgleda sjajnije. Vrlo se sijam. Zatim možemo da pređemo na... Ajmo prvo na konture, zato što imam jedan novi proizvod za konturisanje. Ovo je također Max Factor Miracle Sculpting Wand. Light medium je nijansa, izgleda ovako. I ovo sam probala jednom, mnogo mi se dopalo. Ima ovakva varijanta i tečnog highlightera, međutim njega nisam otvorila. Probala sam ga tamo na brzaka kada sam bila na eventu, ali nisam ga otvarala, ovaj moj. Ne znam šta ću da radim s njim jer već koristim onaj Lumsov. Tako da ovo ćemo koristiti danas. On se zaključava i otključava, mislim da je sada otključan. I radit ću blage konture, mislim blage nisu baš blage, ali... Jako se lepo blenda ovaj proizvod, to ćete vidjeti sada. Ja ga blendam blenderom, mislim možete i četkicu naravno, ali ja to najčešće radim blenderom kada se ovako lepo ublenda u kožu. Vrlo je tečan proizvod i samim tim se prosto lakše razblendava. Ovo mi je super. Možemo da pređemo na korektor. Ok, imamo Maybelline Superstay Full Coverage Under Eye Concealer koji sam kupila... Istog momenta kada mi je moja draga Neda Ćirić, Nedo, ako gledaš ovo, znam da gledaš, pozdravljam te, ti si najveći influencer života, bukvalno u mom životu. Šta god ona napiše i odem kupim, ispadne da je super, međutim ona ovo nije probala, samo mi je saopštila da se pojavi. Ovo je Superstay korektor, znate da Superstay tečni puder obožavam, ako me pratite onda vjerojatno ste negde čuli. Uzela sam nijansu Fair 10, jako su svetle sve tri nijanse, mislim da sam se zeznula, mislim da sam uzela opet presvetlu. Evo kako izgleda pakovanje. I kako izgleda aplikator, nadam se da vidite. Tečan je jako, baš je lagan. Bar ono što mogu da procenim ovako da ga nanosim. U poređenju sa mojim drugim korektorima koje volim, ovo je prilično lagano. Samo da kažem, nanela sam baš dosta korektora. Zato što mi je delovalo da bukvalno ne ostaje ništa. Ali sad vidim da sam nanela previše. Ovo nije loše uopšte. Nije suv, ni malo, čak je vrlo vlažan, tečan. Deluje mi da neće da se uvlači puno u borice. Ako imate suvlju kožu, možda bi ovo moglo da bude super za vas. Naprimjer, onaj L'Oreal Infallible korektor je jako suv. I meni je čak jako suv. Jako mi se dopada. Ukoliko imate išta suvo ispod očiju, onaj korektor nije za vas. Ne znam zašto sam mislila da mi se ovaj korektor neće dopasti, zapravo mi se jako dopada. Što se tiče pudra za setovanje, imam jedan novi za mene. Ovo je Rimmel Instafix and Matte Translucent pudar za setovanje. Probaću ga, ali ja jednostavno volim više ovakve pudere. I ove ću koristiti vjerojatno ispod očiju posle i kasnije ću setovati sa jednim drugim. Hajde da probamo ovo ispod očiju, zašto da ne, kad smo već tu. Wow, šta? Ne može Rimmel da napravi loš puder za setovanje. Mogu vam to odmah reći. Da li ću ja to danas koristiti samo ovaj puder za setovanje? Ne mogu da verujem. Ovo je prelepo. Da, sa translucent puderom ostaju, vide se konture. Nema prekrivanja. Ako ovaj puder bude izdržao dan, mislim da imamo pobednika. Kao što već rekoh, Instafix and Matte. Ne znam zašto ovo nisam do sada probala. Mislim, znam, zato što nemam običaj da koristim translucent pudere. Međutim, od kako sam počela koristim onaj Anastazijin u prahu, beli, od tada sam shvatila koliko su ti pudere zapravo sjajni. Uzet ću malo, samo zbog navike, Ingrid Banana Powder pudera za setovanje. Naneću ga ispod očiju, mrvicu, dakle ništa puno. Ovo je... puder života za ispod očiju. Samo nemojte puno, hoće malo da osuši. To je to. Mogu vam reći da sam jako zadovoljna kako mi koža izgleda. Prelazimo na još jedan novi proizvod, također Rimmel u pitanju. Za ovo me je toliko vas pitalo i ja nisam mogla da verujem da ja ovu paleticu nikada nisam probala. Ovo je Kate Sculpting paleta u nijansi 02 Coral Glow. Ova nijansa za konturisanje ima blagi šimer u sebi i vrlo je... Vrlo je diskretna, ne znam kako da vam objasnim.
Pogledajte kako konturiš. Ovo uopšte nije, mislim, po meni nijansa za konturisanje. Generalno, ima šimer u sebi. Ali meni se nešto dopada kod nje kako se blenda. I vrlo je diskretna nijansa. Ne vidi se puno da ste konturisali, ali nekako mi taj posao radi savršeno. Ne znam da li sam ja luda i šta mi je. Sljedeći proizvod je također od Rimmela. Ne znam dakle mi je veliko proizvod od Rimmela, mislim znam. Ja sam bila na njihovom štandu kada smo imali onaj DM event. I bukvalno mi je Darko dao punu kesu svega. Ja sam rekla nemoj sve to, imam pola stvari tih. Ja sam uzela tipa 2-3 pudera. I on čovjek dolazi na kraju eventa i kaže drži ovo, nosi i probaj, šminkaj se, znam da voliš. Ja sam išla srećna bukvalno po sali. Dakle, bronzer od Rimmela, ovo sam koristila jako davno i zaboravila sam koliko je dobar. 022 je nijansa Sun Bronze, mat je skroz i predivan je. Ako ste svjetliji kao i ja i sad na zimu, ova nijansa je taman kako treba da bude. Nije previše pigmentovan, može da se nadogradi. Ali meni je ovo super za zimu. Pa ja sam sad baš dodala dosta bronzera, onako baš sam ga natrackala maksimalno. Zatim što imamo, pa dobro, koristit ću i rumenilo i highlighter iz ove paletice. Rumenilo mi se jako dopada, highlighter mi nije dovoljno intenzivan, to ću vam odmah reći, zato što znate da ja volim ultra jake highlightere, ali da, rumenilo ću koristiti također iz ove paletice. Pomešat ću malo i rumenilo i ovu kontur nijansu. Pogledajte koliko je lepa nijansa rumenila. Savršeno. Ajde da probamo highlighter, zašto da ne? Pa dobro, nije da nije intenzivan. Mislim, nije sad ono da se vidi iz aviona, ali je lep. Pa baš je lep. Šta ja pričam? Imamo setting spray koji želim da vam nahvalim, koji ću naneti sada jer ja volim setting spray da nanosim u slojevima. Jedan sloj sam već preskočila zato što sam zaboravila to da uradim, ali ja uvek između setovanja pudera i konturisanja bronzera, rumenila i tako to, volim da setting spray nanosim u slojevima. Ovo je Maybelline Lasting Fix setting spray koji je tati nazvala odličnom zamenom za, drugerijskom zamenom za Urban Decay All Nighter koji ja najviše na svetu obožavam, znači se razumemo. Apsolutno, ako volite da se šminkate, za tako nešto vredi dati novac, po meni jedini setting spray koji zaista vidim da radi nešto. Međutim, onda sam otkrila ovaj i mogu vam reći da je pa skoro dobar kao onaj. Što znači da je odličan zato što mu je ono, cena 3 puta niža. I ovo radim ne samo kako bih dobila matte efekat, već kako bih stopila celu šminku. Treba mi onaj ventilator za setting spray pod hitno. Možete se uvek vratiti dok su vam još vlažni obraščići na highlighter. Ne znam gdje, evo ga. Mnogo mi se sviđa ova paletica od Rimmela, zašto je nisam ranije probala, nije mi jasno. Generalno sam oduševljena tenom. Mislim da je mnogo, mnogo doprineo i ovaj primer. Jako mi se dopada kako je puder seo na njega, sve je ujednačeno, nema nikakvih fleka, puder se jako lepo naneo. Idem da odradim obrve i oči, reću vam što sam koristila na obrvama, obrve mi je uvek teško da uradim na kameri. Snimam tutorial za Instagram sa ovom lepoticom, zato što je najlepša na svetu. I onda se vraćamo sa ostatkom proizvoda. E, dobro ljudi, tutorial za Instagram je snimljen. Mislim da ste to već gledali, mislim da ćete to gledati prije ovog videa, definitivno. Ova paleta je ludilo mozga. Možda vam pokažem i da vam kažem šta sam to sve još koristila na usnama, očima i tako dalje. Što se tiče primera za kapke nisam ništa koristila, dakle ova senka samo na puder. Nisam nikakvu podlogu koristila. Što se olovke za obrve tiče koju sam koristila, koristila sam Rimmel olovku za obrve koja se zove Brow Pro Micro Ultra Fine Precision Pencil. Odlična je. Jako, jako dobra olovka, slična je kao Max Factorova, jako je precizna, vrlo lepo pigmentovana, mrvicu je mekša od Max Factorove, pa je možda malo samo, malo vam treba više koncentracije kad radite sa ovom olovkom, čisto da ne ispadne, da ne budu prejake obrve, ali jako je dobra i ova nijansa mi savršeno odgovara, nijansa je 002 Soft Brown. Tako da ona je super, za to mogu da vam kažem da imate moje preporuke. Što se usana tiče, koristila sam 3 proizvoda. Koristila sam Rimmel Lasting Finish olovku za usne čuvanu cappuccino nijansu. Ja mislim da sam jedina osoba koja se ova nijansa ne dopada, odnosno meni ova nijansa jednostavno ne stoji lepo, ne znam zašto. Mnogo je, istina, mnogo je hladna. Sad ću vam pokazati. Prosto za moj ten ova olovka je previše
previše hladna, ne znam, nekako, meni se prosto ne dopada. Preko sam koristila Rimmelov matte tečni karbin, Stay Matte Liquid Lip Color, u nijansi 720 Mocha. On je lep, ali prosto sa ovim, sa ovom olovkom nikako se nije slagao. Tako da sam spasla situaciju sa najboljim mogućim sjajem i tečnim karminom koji je sjajan na svetu. Ingrid Lip Gloss Color and Shine u nijansi 302. Ovo ste već gledali, nije novitet. Ovo je favorit godine, života, svega, bukvalno. Jako, jako je lep. Umeđu vremenu mi se ispraznala baterija, pa dok sam napunila bateriju, otišla sam do prodavnice, svašta nešto uradila, tako da to je to što se tiče noviteta. Trepavice koje nosim su Sophie's Choice Queen, sad znam koje su, zato što sam je te iste uzela pre neki dan kad smo snimale zajedno. Htjela sam da podelim neke svoje utiske brzinski pre nego što završim ovaj video, odnosno pre nego što završim ovaj dan, jer ću vam se na kraju dana javiti da vidite kako sve ovo izgleda nakon nekoliko sati nošenja. Oduševljena sam ovim primerom od Max Factora, ako bude situacija ostala ovakva kakva je sada, mislim da će mi ovo ući u dnevnu rutinu, posebno sada zimi kada mi je koža malo suvlja. Što se tečnog pudera tiče, ovo mi se možda čak i više dopada od one prethodne verzije, ne znam. Zaista mi prelepo izgleda koža i zaglađeno i ne znam, puder je odličan. Što se tiče Maybellinog korektora, mislim da mi se neće dopasti. Meni je sada toliko zaglađen ovaj deo ispod očiju da ja ne mogu to vama da opišem. Druga stvar, ovo nisam mogla da verujem da će mi se svidjeti. Ovaj setting puder od Rimmela, ovaj kao translucent. Ne znam šta se dešava, ali prelep je. Maskaru nisam koristila ni jednu novu. Mislila sam da sam imala novu maskaru, međutim negde je nestala. Tako da ćemo to u narednom šminkanju novitetima. To bi bilo to što se tiče ovog prvog dela videa. Ja vam se javljam kroz par sati da vam pokažem kako šminka izgleda nakon sigurno 6, 7 do 10 sati nošenja. Zavisi sve kada ću da legnem da spam, odnosno kada ću poželjeti da skinem ovu šminku. Ali sve u svemu, ja sam prezadovoljna kakav je make-up. Ovo je po meni najbolja formula Urban Decay-evih paleta ikada, vidjet ćete to. Sve senke su prepigmentovane, koliko se lepo blendaju, same se blenduju od sebe. Dakle, uopšte nisam morala se nešto cimam, trudim, predivne su nijanse. Ma, paleta je med, šta da vam kažem, bukvalno je med u svakom smislu te reči. Tako da ako ste se razmišljale ili ste se pitale da li vam treba ova paleta, ukoliko nemate neku neutralnu baznu paletu, a trebaju vam bazne senke, a da su tople, ovo je pun pogodak, cena joj je kao i sve standardno Urban Decay palete između 5,5 i 6.000 dinara. Možete naći u Sephori. Mi vas puno i vidimo se vrlo, vrlo uskoro. Dobar dan! Evo me nekoliko sati kasnije. Malo sam očuravela od laptopa, jer sam ceo dan za laptopom, editujem videe, imam 1800 stvari koje nisam odradila za vikend jer sam radila, imala sam gomilu nekih drugih obaveza. Jedna lampa ne radi kao što mi jedna strana mozga ne radi, ne da ne radi nego sam je ugasila ja ili neko. Evo me sa update-om nakon pa recimo nekih 8 sati, snimala sam vam video oko 2, sada je 22:20, znači posle 10 sati, ne 14. Da, 8 sati, ja se izvinjavam. Situacija je ovakva, inače malo sam uspela i da dremnem čak jedno 15 minuta. To mi tako bude slatko u neko doba dana da dremnem. Ali čisto zatvorim oči na 15 minuta, samo da malo odmorim i oči i telo i mozak i onda se probudim i nastavljam da radim. Lice mi izgleda vrlo, vrlo korektno s obzirom da sam spavala ovako i da mi se trepavica zalepila za jastuk i da sam se malo razmazala ispod očiju, ali puder zaista izgleda odlično. Jako, jako sam zadovoljna i sa onim Rimmelovim. Jako, jako sam zadovoljna i sa onim Rimmelovim pudrom za setovanje i sa primerom. Što se pudera tiče, po meni lično se ništa nije promenilo, čak je možda, ne znam, i bolji nego što je bio, nemam pojma. Sve što sam danas probala mi se jako, jako svidjelo. Što se tiče obrva, jako mi se dopada ona Rimmelova olovka za obrve. Tako ne bih imala problem i da sam išla na neki event ili neki događaj ili na svirku sa ovom šminkom. Prezadovoljna sam zaista kako je sve izgledalo. Pišite mi ako ste vi probali nešto od ovih proizvoda, također mi pišite ukoliko želite da uključim nešto u naredno šminkanje novitetima, bilo da je drogerija ili high-end, potpuno je sve jedno. Samo nemojte pudere, pošto pudera imam dosta. Mislim, možete pudera, ali ko zna kad ću njih stići da isprobam. Imam toliko pudera, ne mogu da vam objasnim. Inače, da je presvukla sam se, bukvalno sam u majici za po kući, što bi se reklo. Vreme je da skidam ovu šminku, da nastavim da editujem vlog.
i još 10 videa koje imam snimljene. I da, ljubim vas puno i vidimo se za koji dan u novom videu. Mua. Ćao! A gde si ti? Nisi se javio 100 godina! Pa čao! Ajde se slikamo za kaver. On sam stoji. Kao igračka je neka, ljudi moji. Ti je maca? Ti je maca? Ima neka maca tamo. Ti je maca? Ti je? Nema mace, nema, Pagi, nema mace, nema. Nema, srećo moje, nemoj da se brineš, nema mace. Nema mačke, on voli mačke, voli da se igra sa mačkama jako.